Dobar dan svima. Ja sam Nemanja Đurić, gerontološki centar Novi Sad. U suštini pričaću o prevarama na internetu, Biće nam tema, phishing ili pecanje kako se prevodi na na jezike koje razumemo bolje od engleskog. U, u principu znači ono pecanje je ili phishing je, da kažem najstarija tehnika prevara na internetu, zove se pecanje zato što se korisniku koji treba da se uhvati daje neki mamac, znači mi mu pošaljemo ili neku poruku ili u principu znači bitno je da taj čovek od, napravi neku reakciju na mamac koji smo mu mi dali i onda možemo da ga upecamo, A ako nema reakcije nismo ga upecali, u principu uh, ja sam mislio kroz primere, pošto mi kao ustanova svakodnevno dobijamo ogromnu, ogromnu veliku količinu mailova koji su suštinski klasičan, ono, klasičan phishing, klasično pecanje, e, Po, sam hteo u suštini ću šerovati moj ekran sa mailom čisto, čisto da prođemo kroz te porukice i da, da ukažem na, na stvari koje čovek treba dobrati pažnju kada dođe kada dođe o, takva poruka na e-mail, naravno o, može takva poruka da vam dođe i putem Vibera i svih ostalih aplikacija za chat. Ja ću sad u principu vam pokazati ove na, na e-mailu, a onda isti je princip kako ih prepoznati na bilo kojoj, na bilo kojoj platformi. U suštini, evo sad ću, sad ću da šerujem moj ekran, samo moment. Desi, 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 evo ga. Evo, u principu ja sam znači izdvojio porukice. Da, ovako sam napravio. U principu pošto mi, mi imamo na imamo te jedan uh, mail koji je jako dugo uh, aktuelan naš, uh, znači još počet za tamo početka 90-ih godina i on je na nekom provajderu NeoBnet koji je umeđu vremenu integrisan u drugog provajdera ali pošto koristimo godinama taj email, on je ostao i dalje aktivan i dalje ga koristimo. I sad ti novi provajderi koji su preuzeli stari neobinet nisu, nisu imali jednostavno volju da razvijaju neke velike spam filtere i tako dalje za, za samu tu adresu i onda u principu nama baš stiže jako puno phishinga i svega ostalog jer nemamo na toj adresi nemamo kvalitetan spam filter. Naše, naše ostale adrese su pokrivene sa novim provajderom, imamo na njima aktivirane spam filtere i tako dalje, na njih uglavnom ne dolaze takve poruke, ali i pored najboljih spam filtera desi se da poruka prođe. Tako da u principu može vam se desiti da dobijete, iako su vam uključeni spam filtere i na Google i svuda, može se desiti da, da, sama, da sama poruka prođe. U principu, znači poruka onaj ko pravi poruku on gleda da ta poruka bude, da izgleda kao da vam je poslao kao da vam je poslao vaš provider znači da ta poruka izgleda autentično znači u principu evo sad znači poruka izgleda kao da je poslao neobinet, administracija na neobinetu u principu ta poruka kad se pogleda na prvu loptu izgleda kao poruka koja je suštinski stvarna znači ovo je naša adresa koju mi koristimo, oni suštinski traže da se, da se verifikuje email adresa, u principu provajderi s, s vremena na, na vreme stvarno od vas traže da se, da se neka adresa verifikuje, znači to je sve nešto što se, što se može dogoditi, u principu oni kažu email verification, e sad dolazimo do dugmeta gde je da da se klikne da bi se adresa verifikovala. Na tom dugmetu, ako stavimo miša, u donjem delu ekrana vidimo adresu na kojem nam je, ali sad ću ja iskopirati, kako se zove, iskopirat ću link i otvorit ga u novoj poruci čisto da, da, ga, da ga vidite bolje. U suštini, nadam se da se, da se vidi sam E sad, znači, u suštini e, domen na koji nas on šalje, neka, u suštini neka gomila karaktera i ovo su u suštini neki poddomeni. Znači, ova adresa nikako ne vodi do servera neobineta. Znači, u principu, to je naj, da kažem, naj, najosnovnija stvar koju treba proveriti, kuda nas vodi link. Uh, ako nas link ne vodi na neki na neku web adresu koja je neobijeva znači trebalo bi u suštini u ovom delu negde da piše nešto može da bude ispred nešto ali u suštini posle tačke bi moralo da bude neobi.net da ta da bi taj link bio stvaran i sad evo ja ću probati sad pitanje u suštini ti ljudi često često kako se zove sajtove prave trenutačno, znači pitanje je da li, da li će sad, sad ću oprom da kod mene da vidim da li taj radi, e radi, sad, ću š, sad ćemo šerovati taj ekran, samo jedan moment, e, evo ga, nadam se da vidite, znači u principu on će otvoriti formu na, koja je slična, koja je odgovara kako izgleda forme bilo kog uh, provajdera, samo što ono što je najsumljivije je suštinski da vam traže da unesete šifru. Znači pro provajderi uh, kada bilo šta verifikujete na mailu neće tražiti nikada unesete svoj pasvort. Znači u suštini ako traže šifru da se unese, znači to je uh, 100% pecanje. Znači mo mogu oni tražiti posle, uh, ako vi na nekom nalogu hoćete da resetujete svoju šifru. Oni će vam poslati link koji će vas odvesti na njihov server i tamo će tražiti da se ukuca nova šifra, ali nikad vam neće tražiti da ukucate šifru koju trenutno koristite. Znači to su u principu da kažem naj naj dve naj uh, najosnovnije stvari koje treba proveriti. Link gde gde nas vodi koju stranicu će nam otvoriti, iako traži da unesemo e-mail, iako traži da unesemo aktuelnu šifru, znači to je 100%, 100 phishing. E sada, u principu ljudi se zabrinu kada otvore ovu stranicu i kažu jao, ja sam stranicu već otvorio, šta će mi se desiti? U principu neće se ništa desiti. Ova stranica je namenjena da vi unesete svoj e-mail i svoju šifru, i da, kako se zove kad kažete sign in, da se ta šifra upiše u bazu kod nekoga ko hoće da vam otme vašu e-mail adresu. Znači, mi, mi sad čak možemo upisati ovde bilo šta i upisati šifru i ako kažemo sign in, kako se zove, on će nam reći don't on će reći da dijalog ne postoji suštinski da bi ukucali još koji put da bi probali da njemu ostane sigurnost da te šifre koje smo mi kucali da su da su kako se zove da su ispravne znači evo ja sad upišem nešto što liči na na e-mail i kad kažem sign in, on, će, on, on suštinski na svako sign in, on pamti to što smo mi uneli gore u formu. Znači čak u principu ja sad unem neku bezveznu nešto što ne postoji. Znači ja sam njima tamo upisao neku njihovu bazu, neku adresu koja, koja ne postoji. Znači čak i ako sam kliknuo na dugme sign in, ništa se neće desiti. Znači ovo je klasično otimanje uh, da kažem identiteta. Znači klasično oni znači oni oni žele da uzmu vašu email adresu koju ste vi uneli i žele da uzmu vašu šifru koju ste vi uneli. Znači nema nikakvog pas, nema nikakvog virusa, malvera i tako dalje. Nema ništa, znači ovo je čisto klasičan phishing. Poslat je email, vi kliknete na link da, da verifikujete, misli da provider traži od vas da verifikujete, otvori vam se stranica, vi unesete svoj, svoju email adresu, svoju šifru, kad kliknete sign in ili već nije ni bito šta piše na dugmetu, mogu, mogu da pišu radne stvari, suštinski oni su dobili vaše korisničko ime i vašu šifru i oni sa vašim email nalogom mogu da rade šta god žele. Znači, nije nikakav problem ako otvorite, problem je ako ste uneli e-mail adresu i ako ste upisali šifru i naravno kliknuli sign in onda ste, onda ste nekome dali, svoj, dali svoje kredencijale, znači dali ste svoje korisničko ime znači on može da ode na ispravnu stranicu web maila i da se uloguje i da sa vašeg naloga ili da uzme vaše mailove ili što oni češće koriste da sa vašeg naloga šalju mailove drugim osobama, u kojima su ili virusi ili neki uh, drugačije pecanje i tako dalje, jer u suštinski onda vaš mail je uh, poslati od stvarne osobe. Znači u principu uh, oni da smo mi njima dozvolili da oni uđu, oni bi pogledali u našem inboxu ljude sa kojima mi komuniciramo i na primjer u taj mail ili dodeli link ka na primjer nekom kriptovirusu ili nekom malveru i poslali svim ljudima svim ljudima s kojima mi komuniciramo mail ti ljudi bi videli da je taj mail od stvarne ustanove sa kojom komuniciraju i bez mnogo straha bi ili klinkli na link ili pokrenuli fajl koji je na, na mailu. Naravno i tu sad postoje spam filteri, uh, detektori virusa i tako dalje, ali nažalost i sa najboljim takvi mailovi prođu. Jel, vi niste osoba koja šalje spam, vi ste neki email koji je potvrđen. I to je suštinski poenta ovog, poenta ovog phishinga nije Oni, oni trenutno u ovom koraku nemaju nikakvu korist od vas znači nisu nisu ništa uradili do momenta dok na neki drugi način e, ne uzlo potrebe e, vaš nalog. U suštini ako uradite ovo i ako u kratkom vremenskom roku svatite šta ste uradili i u kratkom vremenskom roku kontaktirate svog provajdera i kažete da vam da vam promeni šifru ili sami odete samostalno pre njih i promenite šifru, suštinski neće se ništa desiti. E, e, naj, najbolji pokazatelj da vam je email, da vam je neko ukrao kredencijale na, sa e-maila je to da će vam krenuti da stiže gomila poruka koje nisu dostavljene nekom. Znači one poruke kao kad promašite email adresu pa ukucate neku pogrešnu pa vam server odgovori e, ovo je nepostojeća adresa ako krene na vašem email nalogu da stiže gomila poruka da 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 ste slali poruke na nepostojeće adrese a vi znate da ih niste slali na te adrese to je naj u 99 90% slučajeva je to suštinski znak da vam je neko uzeo kredencijale, znači da je neko uzeo vaše korisničko ime i lozinku za vaš e-mail adresu i da šalje, da šalje u vaše ime mailove drugim ljudima. Znači to su, to su da kažem, ovo je ono, ajde kažem, naj, najklasičniji, najklasičniji primer toga. Sad ja sam tu iskopirao nekih što nam je stizalo vremenski. U principu je ista, ista priča, samo ima dugmence aktiv inaktiv. U principu to dugmence opet ako iskopiramo ako iskopiramo link videćemo da nas opet vodi na neki na neku na neki domen koji nije nikako ne obijev nego je ko, ko znači uh, šta sam još sad ćemo u principu isti ovo je na primer isti slučaj, evo na primer jako je star web server, on je on je uhvatio da je ovaj mail junk da je da je suštinski na smeće. Znači isto isti je princip, znači email adresa, ističe, ističe vam šifra, molim vas promenite šifru, bla bla, truć, kliknete na dugme, na dugme ispod, evo, otvorit ćemo, kopirat ćemo opet link, čisto da vidite da je to opet, neki znači opet je neka neki domen koji nikako nije nije nikako ne, ne obijev. U principu znači ovo, ovo su ono naj najklasičnije um, najklasični phishing, evo ne znam. I ist, isti slučaj, znači samo uh, ili ne znam, napišu vam e zaglavio se email, imate neke tri poruke koje nisu pročitane, sad ako je neko očekuje poruku od nekoga, uh oni kažu da će biti te poruke obrisane za 6 sati ako brzo ne reagujete. znači to u suštini je ono klasično što ja kažem kao kao i na na ulici eh, kad pokušaju da ospre prevare na brzaka. znači sve je e sad moraš odma ajmo vamo, ajmo tamo. I sad kako kažem u suštini uh, ist, ista je priča. znači isto vodi na isto vodi na neku na neku kako se zove adresu koja naravno nije, nije ni blizu ne objev server, znači bukvalno identična adresa kao i prethodna. U principu, da vidimo šta još imamo, evo, ovi su makar, ovi su lepo napravili malo, su se potrudili da ta email poruka onako lepo izgleda, da piše web mail i tako dalje i tako dalje, prestaći da radi, da ima dugmence, ali u principu u, principu je isto kad pogledamo kad pogledamo kako se zove desi znači ovo je neki evo ga UK ovo je neki na primer na na domen je ukrajinski često će ti biti često će to biti domeni koji su suštinski hakovani Znači oni kada uspeju da dođu do nekog domena koji je hakao, oni, oni postavljaju svoje stranice. Oni postavljaju svoje stranice na njega i suštinski su uglavnom su to često ili neke afričke zemlje ili već zemlje neke da kažem trećeg, trećeg sveta. U principu naj, naj, kako kažem, ove se poruke koje mi ja prikazujem to su poruke koje po mojoj nekoj verovatnoći male male šansa da se neko upeca na ovakvu poruku može se desiti ali kako kažem ako ste već dobijali nekada fishing poruke vrlo lako ćete shvatiti da je ovo poruka koja je, je koja je phishing, evo, ovi se čak nisu potrudili, e, napisali su ime naloga da je mail, ali nisu se čak ni potrudili da naprave email da liči da je, da je neobi, nego su poslali sa nekog naloga, verovatno, kojeg su prethodno, prethodno hakovali. Tako da, u principu, to je, znači, oni kad kakuju vaš nalog, šalju drugim ljudima, šalju ljudima iz inboxa, znači, to je, u principu, krug jedan koji se, koji se okreće. Evo, sledeći mail, evo sad ovaj, na primjer, bu, a, adresa, znači BD, ne, ne, znam koja je zemlja, BD, mora bi proveriti, ali kao gov, znači da je vrlo moguće su hakovali neki mail od neke zemlje koje, koje gov, gov nalozi su vlad, da je to vlada te zemlje, ne u smislu sama vlada, nego znači da su neke, a, organizacije koje su od ministarstava, agencije i tako dalje. Tako da eto, neko je to neko, neko je tamo kliknuo na taj mail, pa su mu hakovali mail, pa su poslali nama kao da su, kao da su neobi. U principu isto je neka, neki domen ve, ve, veoma čudan. Evo ga, još jedan, ovi su se potrudili da, da prevedu kako se zove na neki jezik koji se koji se razume, u principu je isto kao neobi, link je opet nekoj bezveznoj stranici ali evo znači, ovde je neka poljski pol je bi trebalo da je poljska znači nekom je ukradena ova email adresa uglavnom oni ne otvaraju email adrese nove nego uglavnom uglavnom, uh, uglavnom koriste emailove koje su već negde ukrali nekom kredencijale znači to je, to je taj deo e sad uh, imamo On, on je klasičan da vidim aha da evo na primjer ovo je ako ste koristili nekada šaljajte neke failove koji su malo veći koji ne mogu da prođu kroz email većina ljudi je koristila bit transfer pošto je on on besplatan i u suštinski je jednostavan za korišćenje ovo je suštinski isto uh, klasičan klasičan uh, phishing ali ovde ovdje poenta isto krađe krađe šifre. Znači oni su lepo iskopirali su logo od vi transfera, potrudili su se da to suštinski izgleda kao, kao, da, je, kao da je vi transfer. E sad, znači kad otvorimo, baš me zanima, sad ćemo da šerujemo. E, suštinski, znači kad otvorimo, on traži, Uh, on traži opet da unesemo znači našo je koji je naš mail traži da unesemo našu šifru do ovog momenta ništa nam se nije desilo ako smo uneli šifru i kliknuli sign in kao što smo rekli bit ćemo, <laughs> bit ćemo u problemu uh, znači u principu to su da kažem uh, služe se raznoraznim uh, tehnikama uh, znači ko, gledaju da sve što, što je negde realno da će ljudi koristiti uh, pokušavaju da to izgleda tako ali u principu kažem, znači, proverite, proverite adresu, adresa nam je, a ja sad ćemo da vidimo koja je, adresa je neka koja nije nikako na V-transferu, niti blizu V-transfera, tako da u principu, znači, to nam je već dovoljan, dovoljno da znamo, a kad smo otvorili, on nam je tražio da unesemo šifru, znači, šifru, od našeg naloga trenutno aktivnu ne unosimo nigde sem na web mail ako se logujemo na našu aplikaciju web maila s tim da smo da ne odemo preko nikakvog linka nego da mi ukucamo znači ja sad ako bih hteo da se logujem na, na, moj, na moj mail samo čisto vam pokažem ja bih ukucao web mail.neo bit Net i kad otvorim, znači ne koristim nikakav link, ništa, znači otvorio sam ovde, ovde je sigurno da ukucam uh, moj mail i moju šifru da bi mogu da pristupim. Ali kad pogledate gore, znači uh, domen je neobi.net, pod domen je webmail, znači ovo je, ovo je ispravna adresa. Postoje načini da se, da se i ovo napravi da izgleda slično ali kako da kažem, kod prevara na internetu je jako bitno koliko ste vi, kolika je, kolika je potreba da se vi prevarite. Znači, mi smo suštinski ustanovo socijalne zaštite, nismo neka brokerska kuća, nismo neka banka, neka ozbiljna firma koja se bavi nekim visokim tehnologijama i tako dalje i tako dalje. Znači nama, da kažem, šalju ove osnovne prevare koje se lako vide. E sada kako se kako se povećava dobit koju mogu ostvariti od prevare neke institucije, firme i tako dalje, tako su ti svi načini perfidni, bolje urađeni, zato što, zato ozbiljne ozbiljne kuće imaju ozbiljne firme i institucije imaju Cel, cela celo odeljenja ljudi koji se ba, bave sprečavanjem internet prevara i tako dalje i tako dalje u principu u nekim ozbiljnim bankama, institucijama neće nećete ni imati klasičan pristup internetu da vi možete da je, da radite na internetu šta hoćete, nego ćete imati samo određenim segmentima. Oni se upravo čuvaju da ne bi neke informacije od njih izašle, naravno svedoci smo da se, da se prevare dešavaju i da podaci izlaze iz raznoraznih institucija, znači samo su ti načini mnogo perfidniji, bolje urađeni, ovo su da kažem ovo što sa, što ja sad vam pokazujem, ovo su neki, neke stvari koje se prosečnom korisniku interneta mogu desiti. Sad ako ste ako ste vi neki investicioni bankar ili već neka osoba koja ima jako puno novca, onda morate malo više uložiti u svoju bezbednost na internetu i angažovati neku kompaniju koja koja se profesionalno time bavi koja će vas koja će vas suštinski zaštititi. Evo. suštinski hteo sam samo još da vam pokažem one klasične dobili ste milione i tako dalje i tako uh, dalje. Znači, u principu, ovo su sad, ovo sve što smo prošli su, znači, phishing gde vi dobijete neku poruku, imate u njoj link, kliknete na link, tamo se očekuje da unesete nešto i to je klasična prevara. E sad, ovo su, ovo su ono klasične prevare gde, gde vam stigne jako lepo sročeni email da ste dobili neka ogromna sredstva, da su eto baš, baš vas našli, da ste baš vi odabrani iz nekog u suštini ono kao neka nagradni igra u kojoj niste ni učestvovali ili neki daleki rođak iz inostranstva koji se eto baš setio vas da vama ostavi neke neke velike milione i tako dalje, suštinski uh, kako kažem uh, sve, što je, sve što zvuči su više lepo, ne treba mu verovati <laughs> tako da u principu ovo je klasična klasična prevara da oni hoće da dobiju vaše kredencijale i da vaš, to je hoće da zlopotrebe vaš identitet. Znači oni u principu traže ime, nacionalno, zemlju, godine, broj telefona, e-mail i tako dalje. Znači ova, u ovom, na primer, nema ni, ni linka, nema ničega. E, nekom su ukrali adresu, evo, hu, znači nekom nekom iz Mađarske su ukrali Moniki nekoj, su ukrali e-mail adresu pa su poslali na ko zna koliko hiljada adresa suštinski u glavnom ovim stvarima se nek, nekad se koristi samo da bi se dobio identitet osobe i da onda može da se zloupotrebi identitet da se da se može na primjer otvoriti neki nalog ili nešto da će se predstaviti kao da ste to vi kao da, da ste to osoba, ili ako ako kažete, super, dobio sam te pare, kad ćete mi isplatiti, oni kažu, e, treba samo da nam da uplatite na ovaj račun 1200 dolara da bi završili papirologiju, pare su vaše. Znači, to je ono najklasič, najkla, najklasičniji vid prevare, suštinski mislim da kažem lako, lako prepoznatljiv ako ne, ako ne znam da, da imate rođaka koji je milioner verujem da biste znali za njega <laughs> tako da u principu evo sad ovo je isto na primer ovo su sad je, ono kako kažem ovo su po meni perfidnije malo porukice ovde, ovde je poenta da preuzmete ili kripto da vam iskriptuju podatke pa da traže otkup ili da preuzmete neki malware pa da uzmu podatke. Znači ovo je sad onako poruka koja je lepo urađena za nekog ko koristi plaćanje u inostranstvu i susretao se sa Swiftovima i sa svim stvarima, tako da u principu lepo su oni to sročili adrese lepo urađena Raiffeisen banka, Swift doznaka, lepo preveden tekst, sve, znači ovo, ovo je na primjer onako lep, lepo urađena poruka ako se još porodi, po, pogodi tajming da očekujete stvarnu uplatu iz inostranstva. Mi smo imali kolegu u firmi koji se zarazio kriptovirusom jer je čekao neku uplatu i stigla mu je poruka ovakva i on je kliknuo na link i pokrenuo aplikaciju banke i zarazio je računar kriptovirusom, kriptovamo je sve, sve podatke. Znači, u suštini ovo su, da kažem, malo sledeći nivol, malo lepša, lepša poruka, lepše urađena i tako dalje i tako dalje, ali suštinski opet ako kopiramo uh, kopiramo link uh, same uh, same poruke, evo videćete, uh, znači u principu domen je uh, kako se zove uh, neki nepoznat poddomen, znači i suštinski imate neku ogromnu ogromnu adresu uh, prvo uh suštinski uh, swift ako dobijate swift nije nikakva tajna banka će vam poslati swift suštinski to je kao da vam pošalje broj računa znači nije nešto što se može zlopotrebiti, znači oni će, oni će vam to poslati u nekom PDF-u znači neće vam nikad poslati link ka internetu znači ako vi vidite da to nije PDF znači ova poruka nema onu spajalicu pored znači nema attachment ovo je link ka nečemu pogledajte gde vodi adresa, vidjet ćete da je to suštinski ne, neki, vid, neki vid prevare. To je to, Evo, ovo, je, ovo je isto u principu poruka, samo pošaljite Swift kod i tako dalje, mi ćemo, mi ćemo mišto uplatiti 5 miliona, ja i kolega se svako jutro zezamo kad dolazimo da vidimo koliko smo danas miliona zaradili. <laughs> e sad, u principu to je, to je što sam hteo ovako na računaru da vam pokažem, U suštini, uh, uh, isti, isti vam je princip, uh, isto ćete poruku, ne znam, uh, u, u Srbiji pre godinu ili dve dana bila velika, uh, še, jako puno se šerovalo uh, Lidl kao neka akcija preko Vibera, ljudi su dobijali Viber poruke, da je neka nagradna igra, pa treba da pošaljete, suštinski je isto bio klasičan phishing, sve dok vi ne kliknete na link u toj aplikaciji, dok ne skinete Tu aplikaciju koja je bila virus, ništa vam se ništa vam se ne dešava. E, tako da u principu ali ta poruka je ja ne nemam je izbrisu sam je odavno, ona suštinski e, je isto imala vodila je ka nekom domenu koji je pisao kao da je Lidl, a nije bio Lidl. Znači isto uvek proverite ako u, u poruci ima link, proverite kuda vas taj link link vodi. Znači to je naj, najsigurniji način da potvrdite da li je to prevara ili suštinski, suštinski nije prevara, znači na bilo koju drugu platformu, ako vam stigne preko Messengera na Facebook, ako vam stigne na Whatsapp ili tako dalje, suštinski sve te, da kažem, ozbiljnije kuće, one, one pokušavaju maksimalno da, spre, da spreče prevaru, ali uvek u nekim tim prvim danima kada neko pusti prevaru, prođe dok, dok taj neki spam filter ne uhvati da je to prevara i tako dalje i tako dalje. Znači suštinski klasično pamet u glavu i nemojte kliktati i otvarati sve sve što vam stigne i suštinski sem na proverenu web mail nemojte nikad unositi šifru vašeg vašeg naloga na internetu znači ako unosite šifru, velika je verovatnoća da ćete, da ćete bi, biti suštinski, suštinski prevareni. Znači da će vas neko što bi se reklo upecati. <laughs> to, to je to otprilike, to, to, toliko sam hteo da, da vam ispričam ovaj e. put, nadam se da nisam bio dosadan. <laughs> nije, nije, nema ovo je stvarno bilo korisno, Biće i na YouTube-u, pa ne, treba malo i sremena na vrijeme svi da se pocite uh, ipak da vodimo računa o toj cyber sigurnosti jer sad smo nekako više na tom internetu nego što smo kako da kažem u stvarnom životu jer se pa da. i plaćanja i korespondencije i komunikacije i sve se sad tako vrši Pa da, da, gleda, gleda sam, tražio sam, ali nisam uspeo da nađem, ne, ne, negde sam slučajno preko koju godinu mi je izletelo statistika koliko su suštinski ne, ne, u nekom velikom procentu koliko je generalno e-mail poruka koje, koje stižu svakodnevno ljudima, koliko je spam. Znači, to, to je sad onako baš jedna epidemija, što bi se reklo, ali, kako kažem, uh, veliki je problem, posebno te dobro upakovane, prepoznati odma, tako da suštinski i dalje ima, ima jako puno ljudi koji budu na neki način prevareni ili zloupotrebljeni njihov identitet, a, kako kažem, na internetu uh, treba da postavimo svesni kao ljudi da naš identitet na internetu vredi jer mi smo stvarne osobe i ako neko hoće da napravi neku prevaru jako mu je bitno da da tu prevaru uh, predstavi kao da pravi stvarna osoba znači to to je to je mhm. onako bitno zato se zloupotrebljavaju email adrese facebook nalozi i tako dalje i tako dalje tako da budite oprezni <laughs> Dobra evo ja čisto ponovite triput tri put budite oprezni prije nego što, provjerite sve prije nego što kliknete. Nemanja, puno hvala. Nema na čemu. Ovo je zaista bilo korisno, a mi se onda čujemo neki drugi put s nekom novom temom. Važi, drago mi je što smo se čuli i pa nadam se da Tako ćemo ovođe, se opet videti. Vidjet ćemo <laughs> se svakako. Prijatno i pozdrav za cijelu ekipu. Koćemo, prijatno. prijatno.